Kada govorimo o tim mlađim selekcijama, verujem da se vaša škola, da kažemo, karatea svakodnevno uvećava, da li i dalje primate članove? Mi tokom cele godine primamo nove članove, decu od 4 godine pa do, da kažem, 70, nemamo starosnu granicu. Svaki dan nam dolaze mališani, dosta je doprinilo to Jovanjine medalje, jer su deca videla da može, eto, iz Aranđelovca biti najbolji na svetu i to je neki najlepši osjećaj. Ja moram da kažem, na dočeku koji je bio održan povodom olimpijske medalje, neverovatno su sva deca mala plakala. Mislim, šta dete zna, opet, težinu te medalje, ali njima je neka ta energija ih je pokrenula i zaista su sva deca plakala dok se gledala Jovanu, tako da ih je i to negde pokrenulo dosta njih da se upišu kod nas i zaista klub je onako pun novih mališana. Jesu li oni podeljeni u neke kategorije prema uzrastu ili kako? Imamo dosta grupa, imamo grupe u saradnji sa institucijom za ženski sport, imamo besplatnu školicu za devojčice od 4 godine do predškolskog uzrasta, zatim imamo početnike mlađe, početnike starije, decu koje se takmiče u katama, decu koje se takmiče u borbama mlađe i ove starije takmičare. Tako da smo podelili onako da može kvalitetno da se radi sa njima. Kako funkcioniše od tog samog početka? Pretpostavljam da oni ne rade upravo te neke karate, poteze i sve ostalo, nego prvo vežbaju na nekoj koordinaciji. Kod mlađih uzrasta to je više kroz igru, jer deca ne mogu da imaju neku veliku koncentraciju. Znači njima kroz igru te motoričke sposobnosti se povećaju, zatim kreće ubacivanje karatea pomalo, e onda kako oni rastu, kako se uozbilje, tako idemo više ka tom nekom takmičarskom delu, polažu prvo za pojaseve i onda ko se odluči naravno da se takmiči, priključuje se takmičarskoj ekipi i krećemo polako. A koji je to najniži uzrast kada deca mogu da vežbaju kate i da polažu za beli pojas pa dalje? Pa to je skroz individualno dete do deteta. Oni kreću da treniraju od 4 godine i to je, da kažem, više ta neka školica gde se igraju. Već od 6-7 godine oni kreću da polažu za te prve pojasevi i čak neki da se takmiče. Njihova generacija je krenula tako sa 7 godina da se takmiči. Evo sad su vicešampioni Balkana, imali smo i prvake Balkana, imali smo tako da... Koliko puta nedeljno održavate treninge? Mlađi uzrasti imaju 3 puta nedeljno, dok oni imaju svako večer. Stari. Oni moraju, vi ste opet u treningu svakako i stalno na nova takmičenja računate, onda mora da bude i konstantan trening. Koliko ti treninzi mogu da budu i opterećenje? Jer imaš ti možda Nina nekad, da ti se jedno samo taj dan ne trenira? Pa ima tih dana stvarno, jer preumorno nekad bude. Verujem, jel izađe trener nekad u susret pa kaže ok, ajde danas ćemo nešto lakše uraditi, kad naravno ne idu u neka veća takmičenja, kad se ne približavaju. Kad se ceo trening igramo. A dobro, ali to treba umeti izbalansirati. Pa morate da osjećate takmičara, da znate kad treba da kažem da ih stisnemo malo jače, kad treba da im popustimo, da bi oni mogli da daju sve od sebe. To očigledno radite na pravi način, jer medalje ne izostaju ni kada je reč o ovim mlađima, ni kada je reč o starijim kategorijama. Pa imao sam dobrog učitelja, tako da mislim da sam ispoštovao sve. Svakako.